Na koleno, zaprosi. Ajde, robi. Da, tate ga malo, Duka. Ja. Bravo. Kolevo. Ajde, ako dali, dobro, daj. E pa, bravo. Bravo. Bravo, srećno. Ajde. E pa, srećno, mladenci, nek vam je dugovečno. Živjeli, da si mi živi zdrav. Hvala te. Ajde, živjeli. Nek je srećno. Srećno, dugovečno. Nek vam je srećno i dugovečno. Niko da te ljubim srećno, Niko! Budu šasno. Večno i srećno. Šta je naše zeće? Čekaj. Aha. Ja nema, spoji ušu Božu. Niko, srećno. Ajde. E pa čika, pa čirko, pa se lođam utro. Hvala to već, gledaj sa što te dođa kera. Trekleča, vete, ti čaj. Ne moj si primao i soli. Aj to čim.
Samo radi i šetaj. Leto nožo kad te ti kamer jeste, ti uzavljaju. Jeste, jeste. Delo da vel te povećinile, ma priče. Ko? Bro, pa to šetje, ro. Ajde, bre, bo. Ušće Dobro krećinu peđo. Ma šuti vas je rapke nešto. Pa dobro, razumijem tu nešto. Znači da skoro ljubo meri ljubo. Dukato, kad te ženina. Šećerni pritisak kad seka isto. Varivinov, A vama kuće bakera. Varivinov, jeste. Jeste. A ti već šajtu vas utvorimo, te sad šajtu mu da rove dve. Jedna ne otvore nikaske. A nikada 12 sin džape manje.